I čao drugari, dobro, došli u još jedan moto vlog. Danas u vlogu pričamo o nekim stvarima koje su mi se izdešavale proteklih nedelja, odnosno jedna situacija gde sam mogao da izgubim živu glavu. Tako da pričat ćemo o tome. Trenutno idem na Novi Beograd da kupim filter za ulje, pa se vraćam posle u grad da kupim i ulje za motor. Hoću da odradim servis. Oj, kako ide motor! Kao što rekao, hoću da odradim servis, što ne ja radim o isto servis, uglavnom verovatno ćemo isto i ulje da stavljamo, a ja da se vratim na temu. Tema je pre svega ono što mi se dešava, odnosno što sam naleteo na kamen, dakle mogao sam da izgubim živu glavu, odnosno da poginem zbog toga. Jednostavno, to se sve desilo u deliću sekunde i mislim da sam možda i ja kriv što sam išao toliko brzo i opet koliko je moja krivica, toliko i nije uopšte, ali bukvalno uopšte, zato što imate psihopata, odnosno taj čovjek koji je već postavio to. Pretpostavljam da je muškarac, zato što sam video tipa mušku siluetu koja je utrčala u šumu pre nego što se meni uopšte to dogodilo. I onda pretpostavljam da je muško. Ali ajde vidimo, da krenemo priču od početka sa tim. Taj dan smo Šone i ja, kao što već znate, verovatno, ako ste gledali kod Šoneta klip, išli u Kruševac, da Šone snimi Ducati za recenziju. I u povratku, dakle, bilo je ledeno, bukvalno ledeno za vožnju, nije kao sad, što možete da vidite, što sam na motoru bez rukavica, bez opreme, bez ičega, ali dobro, lagano vozim, tako da to ne predstavlja problem. E sad, u povratku, kad smo se vraćali, stajali smo na svakih pola sata, sat, da se zagrejemo, baš je bilo hladno za vožnju, uopšte nije bilo za vožnju, ali ajde, kad smo već krenuli na put nazad, moramo da se vratimo, nema na pola da se staje. I eto, dolazimo do Avale i na Avali krenule krivine, ja taman što sam malo naučio te krivine, i dolazimo do tog dela gde krećemo da vozimo krivine. Ja sam malo zagrejao, sve vreme pratim Šoneta, momci iznenadio što ga pratim u krivinama, pošto ja nisam baš neki vozač krivina, kao što svi znate, a i vidite u mojim klipovima. I ali popravit će se to, nemojte ništa da brinete, sve ćemo to da popravimo, ima vremena za sve, samo da su mi živi i zdravi. I ta neka krivina pre spomen parka Jajinci, dešava se nešto čudno. Miki je vozio, čudno onako mi je bilo, jer nikad brže nije vozio krivine nego te večeri. Zaista je vozio krivine onako, mogu reći da nisam mogao da verujem da ono kao drži se tu je negde sa mnom sve vreme. Ovde me čak pretekao, odnosno bio ispred mene. Bukvalno mi neverovatno bilo da odjednom tako vozi. Ja zaobilazim Šoneta i na 10 metara ispred mene samo puče nešto. Vidite ovo kamenje ovde i kamenje ovde, vi? Jesi vidio? I ovde, tačno delo gde ste videli sad ovo kamenje, bukvalno na 10 metara ispred mene
na 10 metara ispred mene samo puče nešto, bukvalno eksplozija se čuje, Miki je motor koji se digao ovako otprilike. Evo, pokupili smo filter, idemo da uzmemo i ulja, samo što to moramo na drugu stranu. Dakle, kao što rekoh, onda se događa nešto neočekivano. Ja zaobilazim Šoneta u toj krivini kod spomen parka Jajinci, znači kad se ide odavale, i ide onaj pravac. I na tom pravcu dodajem gas, u krivini smo bili negde oko 80-90 na sat. Dodajem gas i jednostavno mislim da sam bio između 100 i 150, dakle nisam, mislim da nisam mogao više, pošto nisam baš toliki gas dodao. Tako da dodajem gas i na neku razdaljinu, pa možda evo gde je sad ovaj autobus ako vidite, napred, dakle na neku tu razdaljinu ja vidim čovjeka kako utrčava u šumu. Ja rekao, gle budale, trči u 3 ujutru. I ja ništa, nastavljam dalje i u trenutku na metar od mene vidim ispred sebe nešto crno, prvo sam pomislio neka rupa. Kad mi je odskočio motor ka meni, onda sam video da i nije rupa. Skontao sam da je kamen, a sve se dogodilo u deliću sekunde. Meni je bukvalno volan završio, odnosno heble završilo bukvalno meni ispred face, gde sam se ja nago napred da vratim to, odnosno da vratim prednji točak na tlo koji je bio podignut. I bukvalno ovaj, i kako sam vratio taj prednji točak, zadnji točak mi se odigao zato što je i on prešao preko kamena, i onda sam dupetom vratio zadnji točak i stao sam posle nekih 100 metara, ali bukvalno 100 metara. Stao sam, ne znam kako, znači ne znam kako sam ostao na ovom, kako sam ostao na motoru, a da nisam pao. Verovatno ta felna prednja što je bila pukla, odnosno što je izduvala gumu, me održala na motoru, i srećan sam zbog toga. Dakle, bukvalno trenutak gde, ne znam, nisam znao šta da razmišljam, iskreno. Tek posle sam bio srećan što sam skontao da sam sačuvao živu glavu, što nisam izginuo. Znači, mogu sam da poginem, ta brzina 150 na sat uopšte nije, da kažem da je 150, ne znam ljudi koliko sam išao, neću se pravdam ništa, da sam išao brže, opet ne znam, ali mislim da nisam prešao više od 150. Mogao sam da poginem i nikad mi neće biti jasno, znači koliko god razmišljao, da postoje takvi ljudi koji uvijek gledaju da nekom napakoste, da nekog povrede, i da je uvijek nečija tuga, odnosno nečija nesreća, tuđa sreća. To meni nikad neće biti jasno. Zašto uvijek mora da bude, što kažu ono, a komši crkva krava, aha. Ljudi, ne znam kakav smo to narod, znači stvarno mi ne ide u glavu da jednostavno neko to može da uradi bez trunke blama. Uopšte mi nije jasno. I nikad mi neće biti jasno. Uvijek stanem da pomognem koliko mogu, šta mogu, kogod da je u pitanju, da li motorista, da li pešak, kogod da je, uvijek stanem. Eto, te večeri, odnosno to jutro, meni niko nije stao. Stalo je dvoje ljudi, čast izuzecima, tako da ne mogu kažem baš niko, ali eto, opet računam kao da bukvalno niko nije stao. Eto.
A prošlo je negde oko 100 vozila sigurno, znači i niko nije mogao ni da pomogne ni ništa i znači stvarno sramota. Ali ajde, nema veze, možda ljudi nisu bili u mogućnosti da pomogu, neću to da uzimam nikome za zlo, ali nikad mi neće biti jasno, znači da neko mora da načini nekom zlo, da napakosti, da bukvalno ono, sve te neke stvari koje se dešavaju, da ljudi budu srećni. Znači, ne znam kako možete, znači, niste mi jasni. Za ovo treba da ide smrtna kazna, nešto sam ja, može da bude i neko drugi, znači, ali, hvala Bogu, znači, ono da se meni desilo da nije nekom drugom, možda bi neko drugačije reagovao. Tako da, jednostavno, jaj, ulazim u ovu vrućinu ovde. Možda bi neko drugačije reagovao. Eto, drago mi je što nije niko povređen, nije niko nastradao. Odužio sam priču, znam da sam odužio priču i da vas mara ovo, ali jednostavno, baš sam razočaran u sam postupak. U sam postupak te osobe, kogod da je, znači kogod da je, bukvalno sam razočaran, zato što ne može to tako. Znači, ako vam nešto smeta, uzmite, napravite peticiju za motore, da se stave tamo ležeći i jednostavno, a ne da neko izgine zbog vas. Tako da, eto, to bi bila neka moja, što se kaže, izjava. To je eto neko moje mišljenje, znači stvarno sramota, bruka, znači baš sam ono, razočaran sam, u sve sam razočaran, tako da neko vreme nisam ni snimao. I da dodam na sve to, da dodam, šteta je bila negde oko 700 evra, znači, a u štetu računavam i ono put što sam morao da idem tamo vamo, znači morao sam da plaćam i put, što sam morao da idem da kupujem te delove, tako da eto, pukao sam oko nekih 700 evra što se tiče guma, što se tiče felni, što se tiče svih tih nekih zezancija. Znači, još nisam stigao da, znači malo sam ofarbao zadnju felnu, još nisam stigao skroz da je sredim, to ćemo tek na jesen, pošto mi se mnogo vozi motor. Da, prednja je negde oko 350 izašla, zadnja sa sređivanjem oko 50-60 evra, farbanje neko što smo eto kao kupili neke sprejeve, što smo kupili lakove, što smo kao malo sredili to, ne mogu ni ja da setim koliko je izašlo. I kuzeo sam neke polovne gume koje su iole očuvane. Verovatno ću da uzmem opet za mjesec dana još jedne, pošto vidim da sam već istrošio zadnju za ovih par dana vožnje. Istrošio? Nisam vozio toliko krivine i malo sam je poravnao, tako da morat ću to da sredim i da to bude ok. Evo sad, danas radimo mali servis, danas radimo, tako da eto malo da osveži motor i da eto malo uživam u vožnji više i da ne razmišljam. Posle tog malog servisa tamo za nekih mjesec dva verovatno ću da radim i lanac, to što mi je pri kraju. Tako da eto, ima mnogo ulaganja, mnogo posla, mnogo svega i eto, to bi bilo to što sam htio da kažem za ovaj događaj. A vama ljudi puno hvala za sve što me pratite i što ste mi pomogli. Dosta ljudi je, dakle, ali baš dosta ljudi je poslalo i meni i Šonetu što slike felni, što recimo nekih sajtova, odnosno kupujem, prodajem ili nekih sajtova iz Nemačke gdje sam ja mogao da poručim sve te felne i to, i mnogo vam hvala zbog toga.
I što se tiče, i što se za felne stvari, i za gume, i za sve, baš mi je drago što se dosta vas, što se dosta vas uključilo u to, i bez vas sve to ne bih mogao, a posebno hvala Šonetu koji je bukvalno ono, bio nestrpljiv i koji je bukvalno jedno čekao da ja sklopim motor. I eto, sad kad sam se svima zahvalio, mislim da je red da završimo ovaj video. Tako da, na vama je da subscribe-ujete, odnosno da me zapratite, da komentarišete i lajkujete ovaj video, pa se gledamo u nekom od sljedećih klipova. Thank you!